Ja ti kažem, može, ne možeš da snimaš, izađeš i snimaš bilo kog hođe. Ja ću te nađem da te tužim, jel ti jasno sad? Pa dobro, slobodno tužiš. Jel ovo javna površina? Nije javna površina, snimaš meni moje ljude. Nije javna, nego privatna. Nego je javna, ovo će se ja nalazim. Iz koje je to novina? Iz televizije Visti. Samo vi prvi pozdravite televiziju Visti, pozdravio vas Jadmir. Pa onda tuži. Samo sekund, pozdravio vas Jadmir Bahović. Pa onda tuži. Kad me budeš snimao sljedeći put, ja ti kažem, pa ću da vidiš kako ću ja da te razdužim. Moram da radim svoj posao. Možda radiš, a zovni mi kog će... A zovni ti policiju.